U okviru manifestacije Dani otvorenih dvorišta opštine Batočina, koja se održava već 12. put zaredom u organizaciji Kulturnog centra Dositej Obradović, u petak su u galeriji ove kulturne ustanove dodeljene nagrade za najlepše uređena dvorišta. Ono što je jako bitno da nam se dosta domaćina ove godine iz naših sela obratilo i učestvovalo u ovoj akciji. U ponedeljak ćemo u Topoli prisustovati žrebanju i smatramo, a zapravo imamo tako dobre kandidate i tako lepa dvorišta u našem kraju, da ćemo osvojiti jedan od visokih plasmana. Za sve učesnike ove manifestacije obezbeđeni su pokloni, diplome i disk sa promotivnim filmom Dani otvorenih dvorišta Batočina 2021 u produkciji Kulturnog centra Dositej Obradović. Ove godine učešće je uzelo 7 vrednih i kreativnih domaćica i domaćina sa teritorije opštine Batočina, a žiri u kojem su kao i svake godine bili predstavnici Kulturnog centra Dositej Obradović odabrao je pobednike u 4 kategorije. Najlepše dvorište u celini, najlepši detalj, najlepše park dvorište i najlepše etno dvorište. Mi smo ove godine otišli na teren još od maja meseca i negde do sredine juna obilazili gotovo sva dvorišta u našoj opštini. Imali smo javni poziv preko društvenih mreža da nam se jave zainteresovani i zaista su nam se javili, obišli više od 50 dvorišta. U najuži izbor je ušlo ovih 7 koje smo večeras predstavili i naravno pobednici su izabrani u one 4 kategorije, a to je najlepše dvorište u celini, najlepši detalj, najlepše parkovsko i najlepše etno dvorište. Ono čemu se mi nadamo, osim što zahvaljujemo svim našim domaćinima koji su bili tako divni kao i svih ovih 12 godina, jeste da će i na regionalnom kao i svih prethodnih godina imati zaista zapažen uspeh i dobiti priznanja. U kategoriji najlepše park dvorište prvu nagradu dobio je Slavoljub Kizić iz Banjevca. Po mišljenju žirija, najlepši detalj u svom dvorištu ima Igor Dičić iz Žirovnice, najlepše etno dvorište nalazi se na imanju porodice Mladenović u Kijevu, dok je nagrada za najlepše dvorište u celini pripala Miloradu i Branislavi Đokić iz Žirovnice. Mi smo bili u Francuskoj zadnje godine pred penzijom, ja sam samo razmišljala da to radim. Da će da doživim, kaže da se opustim, da uradim za sebe. Da sada zadovoljstvo. Uvijek je bilo cveće i sve, ali ja da uradim po mojoj želji. Volim kamen, volim kamenje, drvo, tako to. I voliš to raznovrsnije cveće. I sve sorte cveće. Koje nema, mora da se kupi ili da se uzme od nekog perca, kako se kaže. Da što je raznovrsnije ovaj da ima, da veći je kak izbog. Mnogo truda treba. Svaki dan zavisi do dvorišta, ali 3 sata svakog dana da se čisti, da se kopa, da se zaliva, da se rasađuje. Mnogo treba, ako hoće neko lepu baštu.